O, sad sam se opustila, druže. Sad sam se opustila, pošto ne znam, bila subušila mi susta dok sam pričala, sad kad krenem. Daću ti vodu, ako ti se uzduče opet za susta. Ne, sad uzimam vodu, ali neće mi trebati, sad ja da čekam. Blago te je probila led. Probila sam led već. Ali kad dođe Milan ili Darko... Evo, sam se zbogla. Ma znaš ti šta je to, brate, ugušiš se, bre, brate. Pa nije, ne možeš sebi da dođeš, još posao od vlama, ne izlaziš ispod jorgana po 4 sata, brate. Zalijepiš se, brate, ne možeš, čuješ, ne možeš jorgan da skineš. Zvone, zvona, biramo se ako se najbolje jebe. Da. Ko misliš? Da, ko je za tebe ono? Da. To je bila dobra fora. Da, da. Bira, zamislite. Užičku slobodu. Znam, zašto me vre? Gore se ljubi. Ikljepe moj dobri. Kako sereš, tako ždenješ. Šta je stiglo, Miki? Šta ćemo vidjeti? Pa ti tamo doneseš, nije. Gdje je ovaj je? Mislim da je pismo neko. Možda i kazna za nekog. Znaš? A, možda igrica neka. Pa svašta je mogu. Deniz Čapić, ajde! Ajde. Ajde. O, koliko si mi napravio. Dragi zadrugari, nadamo se da ste se lepo proveli tokom zadrugovizije, a moramo da i ovako zvanično čestitamo svima koji su dobili nagrade. Hvala. Osim zadrugara koji su nagrađeni, moramo da pohvalimo sve vas za sav trud koji ste uložili. Verujemo da svako od vas ima svoje mišljenje o nastupima i o tome ko je bio kakav na zadrugoviziji. I zato ćete sada glasati i birati ko je po vama bio najbolji, a ko najlošiji nastup. Dakle, svako od vas će odabrati jedan nastup koji je po njemu bio najbolji i jedan nastup koji je po njemu, njegovom mišljenju zaslužuje da ponese titulu najgoreg nastupa prve za drugovizije. Osim ovoga, nakon sastanka sve kostime i rekvizitu koju juče niste vratili, nakon sastanka odnesite na kapiju. Pozdrav, veliki šef. Samo pre svega, ako neko može ovu kesu da brate skinu sa ovog plafona. Ja ne znam koji...